Kao što su pripadnici martovske klase na dobrovoljnom služenju vojnog roka zadivili čitavu Srbiju svojim ogromnim doprinosom u borbi protiv COVID-a, tako i pripadnici junske klase vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka nas sve zajedno čine ponosnim. Momci i devojke iz cele Srbije se obučavaju, uče, stiču nove veštine i mnogi od njih su rešili da svoju sudbinu vežu za vojsku Srbije i da nakon služenja vojnog roka postanu profesionalni vojnici. I vojnici junske klase mnogo pomažu u borbi protiv COVID-a i oni su postavljali privremene COVID bolnice, pomagali su gde god je bilo potrebno i niko od njih nije rekao da mu je suviše teško ili da ne može ili da neće da uradi. Svako od njih je radio za svoju zemlju. Hoću se zahvalim njihovim roditeljima, njihovim porodicama što su nam omogućili da ovakve sjajne momke, ovako sjajne devojke dobijemo u Vojsci Srbije, da znamo da je Vojska Srbije, ali i država Srbija još snažnija i sigurnija i za junsku klasu.